Wow, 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 wow. Pa vi to gledate na ovu epizodu, a? Naravno, nikako nemojte da stopirate link, jer ćete možda baš vaše ime čuti u ovoj epizodi, jer konačno će Cova nekog pozdraviti u svom klipu. Ha! Nije mi bilo par dana, hteo sam čisto malo da vam se javim, jer 6 dana je mnogo kako Cova ne izbacuje klipove, pa je bio red ovo, čisto da vam se javim, da kažem par reči, šta se, kako dešava, da prokomentarišem par situacija, da čestitam nekom nešto i da spomenem nekog u svom klipu i tako, ima dosta da se priča, ja se nadam da će to stati u što kraćem vremenu, da ne bi smarao sa predugačkim klipovima, pa da krenemo polako. Prvo što bih rekao to je da se ovih dana kod mene ne dešava ništa specijalno, radim, za vikend sam pisao scenarija za epizode koje bi trebalo da idu na TV-u, o tome bih mogu samo da vam kažem toliko da sam napisao 3 scenarija za sad, dao sam glavnom i odgovornom uredniku televizije koji treba da bude The Cova Stories i još je sad sve to u fazi neke pripreme, tako da sve dok ne krene na televiziji, a vi ćete naravno prvi znati kada će to da bude, Cova će nastaviti da snima ovako, a ja se nadam u što skorije vreme da ćemo da krenemo sa tim radom. O temama neću da pričam koje su teme, niti nemojte da me pitate sad ovako preko kamere, tako da o temama ćemo neki drugi put. Dalje, što bih mogao da kažem, imam par stvari koje bih hteo da prokomentarišem što se tiče sporta ovih dana, jer ovih dana baš imamo par možda i komičnih situacija, a i ozbiljnih za analizu, kako za koga. Prva situacija je da igrač Hari Agombar u mom voljenom Partizanu je došao na probu, dečko iz 8. engleske lige, i samo bih pitao te ljude u našem fudbalskom klubu, da li vi uopšte poštujete vašu fudbalsku školu kada zovete igrači iz 8. engleske lige na probu da bi nam bile pojačanje za Ligu šampiona, jel te, pošto verovatno ćemo osvojiti titulu, toliko o tome. Siniša Mihajlović, novi selektor Srbije, kaže da svi igrači pre nego što dođu na prvom okupljanju moraju da nauče himnu Bože pravde. Lepo je sve to, bato moj, ali daj ti, molim te, nauči da igraju više, da nas ne brukaju kao i do sad. Toliko o tome. Što se tiče sporta i vesti o tome, to su dve situacije, večeras Liga šampiona i sutra Liga šampiona. Chelsea, nadam se da će da prođe u finale, stvarno bih voleo, a onda tamo kogod da nam dođe ili Bayern ili Real, nije bitno, ja verujem da će Chelsea uzeti Ligu šampiona. O sportu danas toliko, a sad par stvari, da čestitamo nekom nešto, pošto ima razloga, hvala Bogu i na tome. Gastos potpisao ugovor sa Machine Manom, čestitam ti, brate, samo napred, deri pare što više možeš i klikćet ćemo ti na reklame tvoje. I vlog, Benjo i Jule, Jusuf, čestitam vam, braćo moja, i vi ste postali partneri sa YouTube-om, kako se to kaže. Sve vam najbolje želim i što više para da zgrnete, da kupite bolje kamere, da budete što popularniji, da izlazite po novinama i samo napred, znači svima vama samo napred. Nadam se da ću ja nekad upisati partnership sa YouTube-om, čisto da ne mora više da radim. Vista je izbrisao svoj YouTube account slučajno, kaže dečko, tako da dole će biti na početku isturen njegov YouTube account. Kliknite, subscribe-ujte ga, Vistu znate svi, mislim, nemam šta da vam pričam, ko još ne zna Vistu, a da gleda Covu, znači Vista, izvolite, subscribe-ujte ga na novi kanal. Dole, prvo će biti on, pa naravno kao i uvek ostali vlogeri, linkovih kanala, ostalih vlogera, izvolite, subscribe-ujte njih, kogod nije, jer zaista vredi pogledati svaki njihov klip, od svih tih vlogera, pun humora naravno, i možda vas i oni nekad pozdrave, znam da to vama dosta znači, stoga sam i ja odlučio da uputim par pozdrava u ovom klipu, da krenemo sa pozdravima, kaže, pozdrav za Miloša Markovića, pozdrav za Ivana Ivančeta Cvetkovića, Nedeljka Jovanovića, Pavla Bojovića, Lidiju Đorđević, Milana Jančića, Nikola Marković, Slaven Slak Antonijević, srećan ti rođena, brate, Nikola Knežević, Petar Lotina, Stefan Grobar Mitrović, Filip Arsić, Vukašin Grebić, Veljko Simić i Nikola Nikolić, moj prezimenjak. Vi ste pozdravljeni u ovom klipu, vi ste prvih 15 koji ste pogodili koliko imam godina, a to je 22. Imao sam i par zanimljivih odgovora, 28 od jednog dečka, kraj, što bih mogao da kažem. Nastavite gledati Cova Stories. Ja bih volao da nas ima što više na mojej stranici koja ima do sada 1800 članova,
šerujte stranicu, šerujte Cojine klipove, šerujte klipove ostalih vlogera, šerujte stranice ostalih vlogera, svima to njima veoma znači. Kliknite na reklamice svakom od ostalih vlogera koji imaju reklamice, ja još nemam, valjda ću ih ja nekad imati, daj Bože. Pozdravljam nas sve, uživajte ovim lepim danima, obično pada kiša negde oko 6, tako da šta god da isplanirate neku zebanciju do 6 sati, zajebavajte se, izlazite, za 1. maj ja se nadam da ću snimiti još neki klip ovako iz kuće, čisto da vam kažem šta bi mogli ovo za 1. maj da radite ili gde da idete, ili čisto da vam se javim kao i sad. Pozdrav drugari moji, vi ste gledali Shanded Sauce Stories i ne zaboravite da uradite sve ono što sam napomenuo u ovom klipu. Ćao!